Tunin otac Gagi Đogani danas je na svom Instagramu objavio javno pismo upućeno Željku Mitroviću, koje je ubrzo obrisao, ali kasno. Ono što je Gagi u jednom momentu ističe i ne krije da mu je zasmetalo jeste moment kada je pobednica Kija Kockar zajedno sa svojim suprugom i Luninim bivšim ljubavnikom Slobom Radanovićem nazdravljala na žurci povodom kraja zadruge sa bračnim parom Mitrović. Kako Đogani smatra, i njegova ćerka je trebalo da bude tu, ali se to nije dogodilo. Bez obzira na to što je Gagi uklonio ovu objavu sa svog Instagrama, fanovi Kije Kockar su se odmah latili papira i olovke i žestoko mu odgovorili. Nije narod zavoleo Kristinu Kockar jer je prevarena, već zato što je na najdostojanstveniji mogući način izdržala svakodnevni pakao koji su joj stvorili njen suprug i vaša ćerka uz pomoć porodica sa obe strane i usput pokazala sve moguće kvalitete koje jedna mlada žena treba da poseduje. Treba da vas je sramota da kažete da se nekom isplati da je muž prevari, jer je ista ta Kristina, zahvaljujući vašoj ćerki, izgubila nešto što je gradila 5 godina, a za što se je pred Bogom zaklela da će biti do kraja života. Kada to shvatite, možda vam bude lakše da prebrodite javnu bruku i linč koji vam je ćerka nanela. Još samo da se osvrnem na vašu konstataciju da je produkcija brisala tragove i vraćala Kristinu kad zaluta. Setite se malo raspeća i linča Kristine od strane ukućana, novinara, produkcije, za nešto za šta ne postoji ni jedan jedini dokaz. Ta žena je uspela da se izbori sama protiv 30 i nešto hijena za svoju čast i ugled. Vaše dete je to za čija posrnuća imamo mnoštvo dokaza, sakupljenih 9 meseci, i umjesto što pišete pa brišete po Instagramu, bolje se posvetite svom drugom detetu, da i sa njom ne doživite istu sudbinu. Tu vam još nije kasno. Onog trenutka kada pokažete malo empatije i svesti da ste jednoj mladoj ženi oduzeli nešto što je bilo najsvetije i kada pokažete iskreno kajanje što ste nekom uništili svetu instituciju braka, možda javni linč na vašu porodicu prestane. Jer normalan narod ne podržava blud, razvrat i nemoral. I normalan narod ne prašta lako uništavanje porodica. Sa poštovanjem 55% ljudi sa Balkana, svih nacija i vera.